Ajde malo neka istorija, neke zabavne informacije. Dosta je bilo više zezanja. Slušaj vama. Kome ćemo da pričamo sada? Sad ćemo da čitamo o knezu Igoru i knegnji Olgi. Za njih dvoje su pričali su najlepši par Rusije. On je bio moćan i slavan vladar, poznat kao sposoban vojskovođa i mudar monarh. Imam kontrasvetlo. Dobro. Dobro. A ona je u narodu bila poznata jednostavno kao prekrasna. Olga prekrasna je. Živjeli su sredinom 10. veka, a njihova ljubav je već tad bila poznata širom zemlje. Ona je knjaževski par pogodila nezamisliva tragedija. Godine 914. Igor je ratovao sa slovenskim plemenom Drevljani. Evo ja ne znam koje je to pleme. Evo nešto ne znam. I to pleme je pobedilo. Koje je pobedio, on je pobedio. I naredio im da mu u budućnosti plaćaju danak. Oni su kobajagi pristali, ali su još onda odmah počeli da kuju zaveru da bi mu se osvetili. I prilika za to im se ukazala nakon neuspešnog ratovanja toga Igora protiv Vizantije. U jesen 945. Igor je otišao kod tih drevljana. Ko su ti drevljani? Da uzme danak. I vizantijski hroničar Lav Đakon zabeležio je da su ga oni isprva lepo primili, a onda su ga na prevaru zarobili. Vezali mu za noge dva teška drva i onda ga raskomadali. Jo Bože. A ona da poludi. Ne samo da je ostala bez ljubavi velikog zaštitnika, već je po smrti muža postala regent Igorov nasljedniku i svom trogodišnjem sinu Svjatoslavu. Znači, imali su sina. Znači, brak je bio, što mi je grozna kosa. Dobro. I pobesnela načisto. I kaže, u narodu je počeo se priča pa da kneginji niko ne sme ni da pomene brak ili da bi mogla ponovo da se uda. Kad god bi neko doneo takav predlog, odmah bi ga ubila. Olga je vladala čeličnom rukom i nije dozvoljavala nikakva mešanja u državne poslove, niti u njen lični život. Tako je bre. A onda je od tih drevljana, ne znam ko su drevljani, stigla neverovatna ponuda. Da vidimo šta je. Ovo je lepa bila. Dobro, imala je lepu haljinu. Evo, da li će da vidite? Evo je. To je ta Olga. Lutka. Da vidim. Lepo, zlatnu i plavu boju kombinovan. To su boje. U pismu stiglom na dvor drevljani su navodili kako je njen suprug Igor bio tiranin i kako su morali da ga se oslobode. A s druge strane, ona je za njih mudra i poštena vladarka protiv koje se neće buniti, već oni žele da je imaju na svojoj strani. A, umiljavaju joj se, dobro. I onda oni njoj predlažu da se ona uda za njihovog kneza Mala i da tako učvrste savez. I izaslanike drevljana koji su se usudili izigravati Kupidone, Olga je žive zakopala. Ipak, za Mala, koji se usudio da je predloži brak, imala je još strašniji plan. Poslala mu je poruku da pristaje da se uda za njega, ali da on prvo mora da pošalje svoje najviše saradnike u Kijev. To je carska Rusija, glavni grad carske Rusije, velike bio je Kijev, da se mi razumemo. Tu je nastala Rusija pod Vladimirom. Ko ne zna. Da se upoznaju, kaže, sa budućim podanicima i da nju povedu na svadbu. I taj Malka žajd važi. A Olga je iz početka goste primila lepo. Bila vesela, divno ih je ugostila i nakon gozbe ponudila im da uživaju u termama. To je bio običaj nakon obedovanje u ono vreme. Znači, najedu se, onda idu da se kupaju. To nije dobro. To kod nas nije valjalo tako. Ništa punog stomaka. Dobro, ajde. I ništa ne slutići, ovi drevljani će da idu da se kupaju. I onda je ona naložila da se saune zatvore i sve žive ih spalila. Pa onda je krenula ka vereniku.
ali ne kao mlada, već osvajačica. Pokrenula je veliki pohod na obezglavljene drevljane i osvojila čitavu njihovu zemlju. Gde je ta zemlja drevljanska? To ću morati da saznam ovaj dan. Legenda kaže da je onda naredila da su obavezni da joj danak plaćaju u pticama. Oni su je poslušali i predali joj sve ptice koje su mogli da nađu, a ona je svakoj privezala komad tkanine umočenu sumpor. Kad se spustila noć, a oni drevljani ti upalili baklje da bi se videlo nešto, pošto tad nije bilo elektrike, Olga je pustila ptice ka njima i spalila čitav grad. Milost nije pokazala nikome. A posle vladala je sve do punoletstva sina. 1957. bez hiljadu, nema hiljadu. 1957. došla u Carigrad gde se krstila uzevši ime Jelena. Znači primila hrišćanstvo. Po prvoj hrišćanskoj carici, majici Konstantina Velikog. To je taj Konstantin koji je priznao hrišćanstvo u carskom gradu Kijevu. Tako je postala prva ruska vladarka koja je primila hrišćanstvo. Nakon što je Svjatoslav, to njen sin, postao knez, obavljala je upravne poslove i brinula o zemlji dok je on išao u ratovanje. A umrla je 969. godine u vreme opsade Kijeva od strane Pečenega. Ko su sad Pečenezi? Dok je njen sin Svjatoslav ratovao sa Bugarima, taj dan Ruska pravoslavna crkva danas obeležava kao dan svete Olge Kijevske. Prekrasne. Ko su sad ti Pečenezi? Ništa ne znam. Ja stvarno ništa ne znam. Eto, pročitala sam vam to. Ajde.